Viđaj ove žene moje, jebenju i sve debelo. Kad sam me oženio nije imalo ni 40 kila. Sad ima 240 kila. A haj ustani đubre, jedno skuhaj mi kafu. Šta je Ismete? Nek ti tvoja debela mati pravi kafu. Ženo, da ti šta donesem? Hoću 7 bureka da mi doneseš. Hoćeš jogurata? Pa kako je to pitanje? Hoću jogurata. Za tebe će tvoj kum ako treba i poginto ovde. I pretjerat sve ovo, nije nikakav problem, ne trebaš ti ništa plaćati. Ja nisam ušte znao da si ti živi, bagi. Jesam. Kume, ja znam da ti imaš posla u gradu. Haj ti u grad, rješavaj tu papirologiju. Šaci! Ismeta sam za mnetno. Hoćemo se mi mazit. I past. Joj! Ti si moj maleni autobusić. Požur se mali dok me gledak se je spucao. Majko moje, 12 sati ovoga kuma mog nema. Ne daj Bože da mi se ništa desilo. Kume! Nikad nije bilo lepše u životu. Pa jeste i počeo više? Pa, ja sam završio. Izvin, ženo, ne mogu večeras leći kod tebe, crkao sam posle. Prije 12 sati, moj kum me ostavio na gradilištu, kupio mu burek i cigar, da se nije jadnik isprevrćao, da nije ostao bez goriva, da mu se nije šta dogodilo. Joj, Bože, uništit ću naše kumstvo zbog ovog velikog autobusa. Jesi donio moje bureke? Dok naše kuma nema, ti samo gledaš šta bi trpalo u tu. Joj, double guzu. Otkud ti kume u mojoj kući? Pa otkud ti u svojoj kući? Otkud ja u tvojoj kući? Dok ja tebi gore bušim rupe, ti bušiš ovu moju rupetinu. Sad ću vas ja polopiti, jebela, sarmu matenu. Kume, nisam ja kriv, ona je mene silovala. Nakon 15 godina braka ti sa kumom izgubla nevinost. Ja do dana čekam, jebeti! Jebom ti sve moje, ako ne budeš sad izgubio nevinost, ko što je ova moja žena izgubla. Nisam znao da kuma ima... Bogda! Jedno si mi jebao ženo, ja ću tebe jebat! Nešto si mi jebao žen, sad mi je žao i što na Anu nisi jebao. Kume! Oprosti mi, kume! Poveći ću dnevnicu za 120 maraka! Ali ovo je jedina prilika da se ja ti pomirimo! Kume! Za 120 maraka nek si mi sve živo jebao! I mene da si pojebao, kume! Halalio bi ti! Dame i gospodo, Gračanice 9.12. Živinice 10.12. Omere pojasni vam. Vukavac 11.12. Očekujemo vas na promociji našeg filma Macola. Pozivam sve svoje fanove da dođu sa mobitelima, ali mobitelima koji imaju kamere. Da dođu i da slikamo, da uživamo u filmu.